Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas Božić Ivan, arhitekta, violinista, hipnoterapeut i medijum koji kanališe vanzemaljsku civilizaciju Plejađana. Ivane, dobrodošao. Poštovanje, bolje vas naša. Evo, naše emisije gde se ti kanališe takozvane Plejađane izazvale su veliku kontroverzu. Mnogi smatraju da je to prevara, jer smo te to samo snimali zvučno, a sada prvi put i vizualno. Međutim, naravno da sada ne kanališemo, već govorimo o svemu tome šta se zapravo dešava iza vrata. Tako je, tako je. Oni ima tu onih koji veruju da je kanalisanje zapravo prizivanje nekih demona, ima oni koji su prepoznali tu suštinu. A pre nego što prodiskutujemo svemu tome, reci nam zapravo šta je to kanalisanje, ko je sad pa medijum, šta oni rade? Medijumi, pa to je neko stanje najbliže hipnozi. To je stanje kada se pobude teta talasi i kada se svest uspava, odnosno dovoljno se uspava da ne remeti taj tok informacija i povezivanje zapravo sa jednom višom inteligencijom postojanja koja je negde iznad nas. To je ukratko negde opis kanalisanje. A koga ti kanališeš? Da li kanališeš demone? Ne. Da li ćemo se upakati zbog... To je nekako išlo kod mene u etapama. Znači, zbog neke učestale eksperimentisanja u hipnotisanju i time što sam ja bio izložen tom hipnotisanju, u jednom trenutku se desila spontana autohipnoza. Tako da, od tog trenutka sam ja negde spoznao da sam povezan na jedan drugačiji način nego do tada. I to je trajalo neko kratko vreme na takav način, da sam se povezivao kao autohipnozom, da nije morao hipnoterapeut da me uvodi u to stanje. I u jednom trenutku su počeli da se obraćaju neki entiteti. Ja sam samo dobijao potvrdu, to jest molbu, da li mogu da se obrate preko mene. Ja sam to prenosio, naravno nikad to nisam radio sam, već uvek u prisustvu neke osobe pored mene. I onda su počeli, prvo se pojavio entitet koji se predstavio kao Zoe. Zoe je, da kažemo, visoko rangirano duhovno biće koje je poreklom sa Plejade. I neko vreme je trajala ta interakcija na dijalozi, monolozi koje smo imali sa tim entitetom, da nismo znali nešto dublje o tome. I u jednom trenutku, u jednom od tih razgovora koje smo imali, on se predstavio da je on kod nas poznat pod imenom Beli Anđeo. I da mu je Zoe u suštini njegovo pravo neko značenje, oni nemaju svoja neka imena, nemaju tu neku personifikaciju između sebe, ali imaju odrednice prema svojoj egzistenciji, prema svojoj svrsi i objašnjenju šta su oni. Tek godinama kasnije ja sam negde u grčkom jeziku shvatio poreklo te reči i značenje te reči. Nisam se odmah negde povezao sa tim značenjem, mada to je bilo meni jako manje bitno. A to je? Zbog toga što sadržaj razgovora je bio veoma inspirisujući i mogli smo mnogo toga da čujemo, odnosno dobijali smo niz jedan potvrda kroz neke spoznaje ili znanja koje smo imali do tada. Da li je to kroz literaturu, da li je to kroz kontakte sa ljudima koji su ušli u neku sferu duhovnosti i dobili smo instrukcije, pa čak i neke materijalne pomoći u tom smislu, da su nam na materijalnom nivou u našim životima davali ispravne savete, tako da su time nekako potvrđivali njihovu prisutnost i blagonaklonost. Kasnije, u jednoj drugoj fazi, je to preraslo na, kažemo, viši nivo, jer preko tog entiteta, kao da je on dovodio te neke druge entitete u goste, obraćali su nam se Arhangel Gavrilo, sa kojim sam imao jedno
duhovno putovanje na Atlantidu, da mi pokaže mesto, pod navodnicima, mesto odakle on potiče, i mesto gde se isceljuju duše, mi je pokazao. Znači, duše koje su imale naporna životna iskustva na planeti kroz inkarnacije, jedno vreme borave na tom, uslovno rečeno, nazvanom lečilištu za duše, o kome on brine. Onda u nastavku, kad smo već pomenuli tu Andromedu, je bilo obraćanje Svete Helene kao entiteta koje je pričalo kroz mene, gde su neke seliteljske karakteristike objašnjavane, nisu pokazivane u praktičnom smislu, ali su objašnjavane, i gde se recimo pominjala u jednom trenutku majka Tereza, odnosno njen, da kažemo, dar koji je ona imala ovde na zemlji, ali to je samo objašnjavano na tom nivou. I onda u jednom trenutku su se ređali neki sveci nama u pravoslavlju poznati, kao na primjer Sveti Luka, koji je bio prikazan, ali kao prisustvo. Znači, u zavisnosti od teme i od razgovora, da li je to više naginjalo ka duhovnosti, ka religiji ili bilo čemu bi u tom momentu bilo ove reči, pojavljivali su se oni kao neka vrsta podrške i kao neka vrsta personifikacije, odrednice o čemu mi pričamo. Neka krajnja instanca do koje smo došli, to je do koje sam došao u tom kanalisanju, je veće sa Plejada. To veće čini puno entiteta i to je neko njihovo duhovno vodstvo sa Plejada, koje ima veoma važnu ulogu u našem razvoju ovde na planeti, i gde su neki postulati te duhovnosti involvirani preko njih ovde na planeti. Oni su nam objašnjavali, da kažemo, najdublje smisao koji se pojavljuje u religijama širom sveta, bilo o kojoj religiji da je reč, odnosno izvlačili zajednički koeficijent vrednosti koji je utemeljen u svim religijama koje postoje danas na svetu. Ne igrajući nikad na kartu razlika, uvek na kartu bliskosti i suštine, uvek su nam se na takav način obraćali i objašnjavali neke pojave. I to je vreme koje karakteriše neki sveopšti utisak o buđenju ljudi, odnosno, recimo, ajde, neka je to za njih dve i po godine unazad intenzivnije, oni su tu prisutni i imaju potrebu da nam prenesu neke smernice o suštinskim značenjima. Naravno, mi iz naših perspektiva jako nam je važno da to sve razumemo kao linearni tok događaja i da bismo mogli negde sa te tačke u kojoj jesmo mogli da imamo percepciju promene, mi to negde sagledavamo kroz naše vreme, i naša pitanja su bila, da kažemo, ovo zemaljskom nivou uvek prvo postavljena, tako da su nam oni prvo vreme nekako više sugerisali na tome da taj aspekt nije bitan dok ne saznamo i shvatimo suštinu tih promena. Svejedno, oni bi nam udovoljavali s vremena na vreme našim potrebama, da bismo, kako oni to kažu, možda to... Kad ih pitamo, a šta se dešava sad u Italiji, a šta je u Americi, a šta je kup pokret, što su ta naša pitanja koje postavljam iz našeg ega. Tako je. Oni pokušavaju maksimalno da nam to približe i da nam objasne, jer ja mislim da ne postoji danas čovjek na ovoj planeti koji može da sagleda ceo taj proces, pa čak ni jedna grupa, tim nekih eksperata koji bi to bio zadatak, opet ne bi mogli da sagledaju celokupne i slojevite promjene koje se danas dešavaju na planeti, a očigledne su. Ko tu vuče konce, šta ko tu radi, iz kog razloga i šta je svrha svega toga, prosto možda nije ni važno, zato što oni suštinski prenose jednu ličnu poruku za svakog čoveka,
a to je da je najvažnija unutrašnja promjena, jer od promjene pojedinca zavisi u najvećoj meri promjena u kolektivu i promjena ona koja bi trebala da se dogodi. Mi to zovemo buđenje, mi to zovemo osvješćavanje, mi to zovemo dolaženje do nekih pravih informacija ili skrivanih informacija, dolazimo do nekih ili dopiremo samo do naslova nekih drevnih znanja. I oni su, na primjer, jednom rekli jednu zanimljivu rečenicu koju sam upamtio kao jako bitnu. Kažu da znanje prestaje tamo gdje počinju simboli. To bi u prevodu, kako su oni pojasnili, trebalo da znači da svako od nas nosi ta neka svoja drevna znanja, ali da u trenutku u kome se nalazimo, čovjek je negdje zaboravio na sve to i onda se samo može prisjetiti preko simbola nekog tog drevnog znanja, ali ne može da shvati njihovu suštinu i njihovu dubinu. Ali to ima veze sa religijama? Da, ima veze i sa religijama i sa svim tim simbolima koje imamo još od drevnih vremena naše poznate civilizacije. Znači, to imamo celu simboliku koja negde karakteriše i stari Egipat i Vavilon i naše savremeno doba. Svuda je simbolika jako prisutna, svuda ona ima neko duboko značenje, ali svima je to u velikoj meri misterija jer ne mogu da prepoznaju to znanje. A u stvari to znanje je jedna vrsta informacije koju više inteligentni ljudi mogu da, recimo, manipulišu tim znanjem preko informacija. Tako da postoje danas nama opšte poznati uporišta informacija, to su naši savremeni mediji preko kojih mi dobijamo jednu određenu percepciju o stvarnosti koja nas okružuje. Često puta osuđujemo ulogu tih medija, to su uglavnom ti neki državni mediji i tako dalje, koji predstavljaju neku svoju sopstvenu sliku te realnosti i time usmeravaju neki tok misli kod ljudi. Ono što je bitno, što je njihova poruka, je da mi isključimo televizore, da mi isključimo vesti. Prvo da isključimo vesti, zatim televizore, jer to je način da uđemo u sebe i da spoznamo ono što jesmo, ko jesmo i šta treba da radimo. I to je ono zašto smo došli u suštini na ovu planetu po ta iskustva. Puno je šumova, puno je buke okolo i to nam ne dozvoljava da se okrenemo sebi. A istovremeno nas podhranjuju i ohrabruju time da smo mi izuzetno moćna bića, da izuzetno snažnu energiju i znanje imamo u sebi i da sve što treba da uradimo je da se prisjetimo toga znanja. A to možemo samo kroz proces okretanja ka sebi i proces, kako bi rekao, recimo, vaš uvaženi gost Mita, tihovanja. To je jedan lep izraz koji oni su pohvalili također. Da razjasnimo još jednu stvar, jer je bilo gledalca koji su pisali komentare, a ovo se nije ostvarilo, i neke stvari o čemu smo predviđali da će se desiti nisu. Da li možeš objasniti koncept vremenske linije, ono što mi ljudi ne shvatamo da budućnost nije zapisana? Šta se sad tu dešava i kako mi percipiramo to što se dešava, opet ono kao da nam izmiče non stop i nikako ne sagledamo šta se zapravo dešava iza svega ovoga? Pa ovako, vremenska linija je najprostije rečeno jedan niz događaja koji bi trebalo da karakterišu naš neki životni put. Svaka duša koja se inkarnira na zemlji dolazi i ulazi u taj mehanizam rađajući se na zemlji. Kako je nama objašnjeno iz hipnoza koje smo radili, a i potvrđeno preko mojih kanalisanja, je da mi nekako na neki način ulazimo preko Saturna u našu, da kažemo, vremensku realnost. Saturn je taj gospodar vremena, Saturn je taj koji nama određuje i karakteristike osnovne, to su tih nekih 12 znakova u horoskopu,
prema kojima duša odabira najlakši mogući karakter u kome će se ona bivstvovati da bi ispunila svoju misiju, svoj zadatak, svoju lekciju itd. Znači, to bi trebalo budu olakšavajuće okolnosti za naš iskustvo po kojem mi dolazimo. Tako da mi gubimo samim ulaskom u taj sistem, gubimo percepciju o vreme je sad i da vreme ne postoji, odnosno da može biti istovremeno i prošlost i sadašnjost i budućnost. I teško je negde prevesti jedan jezik sa drugog jezika, odnosno i njima je zapravo to teško da prenesu ono što je karakteristika, to i u našoj metodi od Dolores Cannon isto puno puta se ponavlja i u javnim nastupima Dolores Cannon, da vreme ne postoji. I to je isto ljudima apstraktan pojam, ali u suštini objašnjava da nema sudbine na taj način. Mi imamo onu agendu koju sebi predočimo da treba da uradimo i vreme za koje ćemo to nešto postići nije važno. Jer ako je duša besmrtna, ona to može kroz više inkarnacija, ako ne u jednoj, kroz više inkarnacija da uradi i to može trajati eonima, godinu nazad. Sa tog aspekta, našeg aspekta, to deluje zastrašujuće mnogo i dugačko, jer nama je ovaj život ovde kratak i pojmljiv u tim granicama u kojima se nalazimo, ali ono što je bitno je da oni stalno insistiraju na toj doslednosti. Svi smo mi jako uporne duše i jako smo uporni da završimo ono što smo započeli i počeli da radimo. Tako da mi biramo mehanizme koji će nas najbolje uputiti da uradimo određenu stvar. Ako oni se potrude da nam tumače nešto kroz naš zahtev, kroz linearno vreme, oni najčešće nama kažu najbolji mogući scenarijo. Jer ako ne postoji sudbina, ako nešto nije 100% zacrtano, već je agenda bitna, onda najbolji mogući scenarijo je onaj koji će nas da motiviše da se pokrenemo. Zato oni to rade. Imamo recimo primer koji je jako dobro izučila Dolores Cannon tako što se povezala sa entitetom Nostradamusa, te on iz prošlosti njoj se obraćao u našem vremenu i svaki njegov katren koji je napisao je dešifrovao, ona je objavila tri toma knjige o Nostradamusu, sad to Veljko Batinić prevodi, to je jako ozbiljna literatura, gde je suština obrnuta. On je predstavljao najgori mogući scenarijo po nas, isto u tom linearnom vremenu. I to je negde, da kažemo, ekstrem prikazivanja, da se negde linearno vreme može predstaviti najlakše kroz najbolji ili najgori mogući scenarijo. Pa otuda imamo dosta prisutno u javnosti neke crne i mračna predviđanja kako će biti, šta će biti, jer je nekako ljudima najlakše da kroz tu jednu putanju razumeju. Ali je istina mnogo kompleksnija, mnogo je složenija i samim tim se gubi potreba za shvatanjem linearnog vremena, već je važno shvatiti suštinu. A kad će se nešto odigrati, pa onda kada dođe vreme za to da se odigra. To je važno. Znači, na kraju krajeva nema ni sudbine, ali nema ni apsolutne slobodne volje. Sad kad smo kod slobodne volje, interesantna tema. Pošto mi postojimo na više nivoa, postojimo na ovom materijalnom nivou, to nije naravno samo materijalni svet u trećoj dimenziji, istovremeno postojimo i na četvrtoj dimenziji, to je neki astralni svet, to je polje dešavanja energetskih na ovoj planeti i sva ta energetska dešavanja imaju svoj zapis od kada ova planeta postoji, znači i pre pojave čoveka. Što znači da je to jedan zapis događaja, ako hoćemo baš tako, kroz linearno vreme, istorija se može čitati na takav način. E sada, šta je tu bitno? Da opet se vraćamo na agendu. Ako smo došli sa viših
stadijuma postojanja, znači iz 5., 6., 7., 12. dimenzije. I inkarnirali smo se ovde. Mi funkcionišemo u 3. i u 4. paralelno. Naše manipulativno polje energetsko je na ovom nivou. Mi možemo da osjećamo emocije, možemo da osjećamo energije, možemo da osjećamo sve što je nevidljivo i neopipljivo fizičkim čulima, možemo da percepiramo na ovaj ili onaj način. Imamo svoje sopstvene misli, imamo snove, znači sve to negde kategorija te dimenzije. I što je više negde čovek otvoreniji, to je negde mu je lakše da radi, da manipuliše tim energijama i tu se pojavljuje, recimo, ugrubo da na pamet negde stavimo neku brojku 10% ljudi na ovoj planeti koji znaju da manipulišu na taj način tom energijama. I sad je pitanje koji procenat od tih ljudi zapravo zna šta radi. Jer smo mi u jednom svetu dualizma, u jednom svetu gde su nam potrebni crno i belo, jedan ceo spektar emocija od najgorih do najboljih, koji nam služe kao alat sa kojim ćemo se upravljati da bismo stekli neka svoja iskustva po koje smo došli. Znači, ako to shvatimo na takav način da je to alat kojim se upravljamo, onda možda će nam biti lakše da spoznamo šta mi to radimo. E sada, u svemu što radimo, od najprostijih dnevnih stvari pa do onih najproduhovljenijih, svima nama je najbitnije da se prepustimo toku života, a to znači da se prepustimo vodstvu sopstvene duše, jer ona je ta koja je iznad tih energetskih uticaja. Odakle smo došli? Koja može da vidi sve i zna sva naša dotadašnje iskustva, dosadašnje iskustva, znači zna sve naše inkarnacije unazad, zna sve o našem životu ovde i sada. Pa ona je najbolji vodič svakome od nas. I zato je ova vrsta hipnoze jako dobra, zato što ona baš povezuje taj lanac, povezuje nas ovde, prisutne ovde, našu energiju u našem srcu sa podsvešću, sa dušom. I koju pitamo? I koja nam kaže? I koja najbolje zna? I ima odgovore na sva pitanja. Tako da, kroz iskustva hipnoze su mi se mnoge stvari potvrdile preko razno raznih klijenata, od opštih do ličnih i mojih. Znači, mogao sam da učim od klijenata preko njihovih primera, od sebe, da mi da to podsticaj ili nagoveštaj nečega čime bi trebalo da se pozabavim. Opšte je poznat, recimo, termin čitanje simbola i znakova. To je jedan od načina na koji naša duša ili entiteti koji su pridruženi našoj duši iz takozvanog grozda duša, to su naši anđeli čuvari koji su zaduženi da nas čuvaju i da nas paze svakog trena i koji budno čekaju da se osvestimo da oni postoje, a mnogo su srećni kada im se obratimo i kada imaju priliku direktno da pomognu na onom nivou na kom smo im zatražili pomoć. U tom kontekstu se razjašnjavaju mnoge stvari od životnog značaja. Šta je suština svih stvari? Jednostavnost. To je najprostija definicija. Jednostavnost mora biti ključ svega. Ono što čovek u um radi, on komplikuje. Um zna da zakomplikuje i da ono što je jednostavno do nivoa banalnosti iskomplikuje tako što kaže to je jednostavno, to je banalno, to je nevažno i da ga skloni na stranu i da se nađe u sopstvenoj jednoj blokadi u kojoj, kako vreme ne postoji, nije važno ni koliko će biti. Poenta je da se sam u nekom trenutku osvesti da je u glibu i da je u blatu. Što znači, opet vraćamo na tu povezanost.
A svako od nas, barem dva puta dnevno, kada treba da se probudi ili kada treba da zaspi, se nalazi na toj frekvenciji talasa i komunikacije sa podsvešću. To je trenutak pre nego što zaspimo ili trenutak pre nego što smo se probudili. To je prirodno stanje. I više puta u toku dana naša frekvencija mozga oscilira. Znači, oscilira na tim talasima. I omogućeno nam je svakom od nas da uđemo i da se zadržimo na tom stanju kontakta. I naša svest vrlo može da ima kontakt sa podsvešću na takav način. Kod žena je recimo to jednostavnije i lakše, zato što su uslovno, ne uslovno, mi se nalazimo na ženskoj planeti, sferičnog oblika, koja nas čuva, koja nas gaji. Ovdje preovladava ta ženska energija gajanja i čuvenja. Matrijarhat je osnova modela društva, ljudi koji bi trebalo da budu, to se iskvarilo. Znači, ta energija je kod žena negde dominantnija i povezanost njihove svesti i podsvesti nema oštru granicu. Zato kažemo za žene da su intuitivne, zato kažemo za žene da imaju taj neki majčinski poriv, zato što ta fluktuisanost između tih vibracija, talasa u mozgu kod žena je fluidnija. Kod muškaraca nije tako, muška energija je penetrirajuća energija, oni su lovci, njima je potreban jači oslonac, jači ego, a samim tim oštrija granica svesti u odnosu na podsvest. Pa onda muškarci moraju da se uče za tu povezanost, znači da negde potkrepe više svoju žensku energiju u sebi da bi motivisali taj kontakt. I postoje naravno predivni primjeri za to kroz istoriju raznoraznih duhovnjaka i učitelja koji su bili u stanju to da urade za svog života i koji su nam prenosili mnogo lepe i kvalitetne poruke iz života. Evo, interesovat će još naše gledalce, pa možemo jedan korak da se vratim unazad, da nam kažeš ko su ti Plejađani i zašto su ovde s nama danas, uvijek. Pa ovako, postoji tu nekog mog teoretskog znanja, nešto je potvrđeno kroz kanalisanje, nešto i kroz moje lične iskustva. Nisu to samo Plejađani, tu su i druge prisutne civilizacije. Priča je da najnaprednije, ajde da ih tako izdvojimo, mada je pogrešno izdvajati bilo koji od njih na bilo koji način, su zaslužne za stvaranje našeg sveta, za stvaranje naše planete. To je, da kažemo, tvorci našeg sveta i nas samih. Pored Plejađana tu su civilizacije sa Sirijusa kao ozbiljnije koje treba pomenuti, tu su civilizacije sa Oriona, sa Andromede, sa Libre i tako dalje. Poenta kreacije ili kokreacije na nivou na kome se ona manifestuje u ovom fizičkom svetu je sa aspekta jedinstva. Šta bi to trebalo da znači? To je već nivo dimenzije postojanja gde ne postoji dualizam, ne postoji crno i belo, ne postoji dobro i loše. I sa tog aspekta kreacije je u suštini moguće tek napraviti ovakvu materializaciju u kojoj mi živimo. Da li su vulkani koji su formirali tlo na zemlji na kojem mi sada čvrsto živimo dobra ili loša pojava? Reći ćemo loša pojava, vulkan, vatra. Da li su poplave koje su formirale i vodu koja je formirala ovaj ekosistem, velike te količine vode, dobra ili loša pojava? Znači, u uslovima te kreacije to je vjerovatno bilo nezamislivo loše, izgledalo nezamislivo loše sa našeg aspekta.
dok se to nije stvorilo, na ovaj način na koji se to stvorilo. Tako da, raznovrsnost našeg sveta na planeti Zemlji govori nam o brojnosti civilizacija i o njihovom prisustvu koje je stvarala ovaj naš svet. Ako pogledamo samo tu prebogatu floru i faunu, ako pogledamo samo tu raznovrsnost u životinskom svetu, ako pogledamo tu raznovrsnost među nama ljudima na celoj planeti, shvatit ćemo koliko je tu uticaja sa strane bilo. Tako da sa tog stanovišta, kao zajednički projekat raznoraznih civilizacija koje su se našle u tom trenutku na istom mestu, je nastao ovaj svet i ja mislim da je to jedini ispravni način na koji bi čovek trebalo i da ga posmatra. Noseći svu svoju dinamičnost, svu svoju dualnost u sebi, koju i sami mi na ovom nivou posebno. Ali ljudi su ekstremno ograničeni. Naši 12 DNK lanaca ne radi. Naša energetska polja su zablokirana, naše čakre. Tako je. Tako. Mnogi nas se eksploatišu, a mi nismo svesni da to radi. Da li su ta bića možda mogli da stvore nešto neko bolje biće, slobodnije ili kako god, nego što smo mi sad? I šta se zapravo sad tu dešava da smo došli do ovoga? Ljudi u pokušajima da objasne dualnost, govore da svetlo ne bi bilo bez tame, a da tame ne bi bilo bez svetla. Čuli smo za tu definiciju objašnjenja. Možda je to jedina najverodostojnija i najjednostavnija istina kako se objašnjava sve to što nas okružuje. E sad, istorijat svega toga i poimanje svega toga, ono što smo mi dobijali kroz kanalisanja i kroz klijente sa kojima sam radio, a toga imaju u radu Dolores Cannon i mnogih drugih ljudi koji, ajde, nazovimo da se bave metafizikom, je da se univerzum širi. Što je negde nama možda i shvatljivo, ako smo mi sada u razumevanju da smo postigli maksimum neke svesnosti bivstvovanja na planeti, da eto, u ovom trenutku ne umemo da iskoristimo bolje od ovoga ni tehnologiju, ni naše umeće i tako dalje, kreaciju i sve, da smo došli do momenta kada bi trebalo već da evoluiramo u nešto više od toga, bez obzira na tu osvešćenost o kojoj me pitaš. Znači, negde smo fizički došli do kraja tog eksperimenta. Da ćemo se mi sada osvestiti naglo ili postepeno, to je možda stvar o kojoj možemo da diskutujemo i kako to može se dogodi. Svedoci smo da se sve više i više ljudi budi, ajde, to je neka terminologija kojom se služimo sve više i više, što jeste tačno i potvrđeno i kroz moju praksu, lično mogu to da potvrdim, ali ono što je bitno da je ekspanzija ta koja nas nagoni da idemo dalje. I ako smo se mi do sada bavili trećom dimenzijom i tako dalje, pričamo o prelasku u petu dimenziju. Mi nemamo pojma šta je ta peta dimenzija, niko od nas ne može da ima tu percepciju kako to izgleda, možda možemo da naslutimo početak toga i možemo da kažemo sa našeg aspekta da ćemo mi ući u neko kameno doba pete dimenzije kada budemo prešli u jednom trenutku, gde počinju sada neka potpuno nova iskustva sa nekim potpuno novim pravilima u nekim potpuno novim uslovima. Ako je to ekspanzija duša, kažu da može da se širi do 12. dimenzije. To su, da kažemo, pretpostavka, možda i saznanja iz viših sfera inteligencije. I da se nakon toga sve vraća unazad. Znači, od 12. dimenzije počinje proces skupljanja. I to je jedan dah širenja i skupljanja. Do 12. dimenzije i nazad, do izvora. I opet tako. I svaki dah i svaki udah je različito iskustvo. Stvaranje novih univerzuma, stvaranje novih potencijala, novih iskustava na više nivoa. Tako da ako na taj način pokušamo da razumemo,
onda možemo da shvatimo da prolazimo i kroz svetle i kroz tamne etape tog razvoja. I da smo mi u našem mlečnom putu, na rubu naše galaksije, utvrdili da postoje neki insektoidi koji služe kao neki branioci fokusa dešavanja u našem mlečnom putu i da je recimo na planeti Zemlji najbrojnije nešto što postoji su insekti, zatim da su tu u sledećem pojasu neki reptili koji opet imaju međusobno svoje različite nivoe postojanja i različiti nivo napretka i civilizacije. Nisu svi reptili isti, nisu ni svi dobri, nisu ni svi loši. Šta tu preovlađuje? Pa verovatno taj pojas te negativne energije kroz koje smo mi morali da prođemo da bismo iskusili neka iskustva koja smo prošli. I ako je sve to kreacija sa onih viših dimenzija postojanja i viših inteligencija koje kreiraju sve to, mi smo deo te kokreacije, znači niti bi oni mogli da kreiraju to bez nas, niti bi mi postojali bez njih. Znači da smo mi, po svim ovim tvrdnjama, kroz koje imam i potvrde i u radu sa klijentima i kroz kanalisanja, dobrovoljno došli da učestvujemo u tom eksperimentu i da prođemo to baš na ovaj način na koji smo došli. I sad bi se vratio na jednu od prvih rečenica koja je mene probudila na jednom ovozemaljskom nivou. To je bilo negde 10. 11. godine, koja glasi: sve što je trebalo da se desi, desilo se, sve što nije trebalo da se desi, nije se desilo. Meni je to bilo kao hladan tuš. Meni je to bilo toliko veliko osvešćenje, znači sve u redu, i olakšanje, zato što sam izašao iz vrtloga šta bi bilo kad bi bilo. Iz vrtloga emocije, iz vrtloga poimanja života, iz vrtloga varijanti i da na osnovu svih tih stvari koje se nisu odigrale, pravim sebi projekciju i načine kako bi nešto trebalo da se odigra. I opet bi svi bili pogrešni. I nikad ne bi došlo do nivoa sreće, zadovoljstva i nečega što ne predstavlja mučenje. E, kad se to negde odronilo od mene na ovaj način, kroz ovu rečenicu, onda je sve krenulo lepo. Da se odmotava jedno po jedno. Naravno, uz usponi padove, uz spoznaje, tek onda je krenuo taj neki ciklus pravog istinskog upoznavanja samog sebe. Ali do tog trenutka nije, bio sam kao svako drugi, što možemo da nađemo među nama. Svako može da bude kanal. Ja sam sticam okolnosti na ovaj način, kako sam ispričao, postao kanal. Predanošću, posvećenošću i razumevanjem, a za neke stvari kad smo kod razumevanja je potrebno vreme, zaista je potrebno vreme i u samim tim kanalisanjima koja su neka samo objavljeno javno, najbitnije je razumevanje, jer neke stvari se razumiju tek kroz neko vreme. Ne mogu svi ljudi na isti način da razumeju i ne mogu isto da prihvate. I svako prihvata onoliko koliko je spreman da prihvati u tom trenutku. A to opet, se vraćamo na onu suštinu da je samo rad na sebi bitan. Što više radimo na sebi, to ćemo imati veću mogućnost da razumemo šta su te više inteligencije nama rekle. Tako da ljudi koji mi pišu na moj mail ivan.z.bozic@gmail.com mogu da se obrate za bilo kakav savjet. Najčešće su to ljudi sa početku sa vrlo velikim životnim problemima. Da li su to zdravstvene prirode, da li su to emotivne prirode, da li su to odnosi u porodici, na poslovnom planu, nevažno je. Glavno, neka kategorija problema koja je negde svakodnevnica većine ljudi danas. Kad bi prošli kroz iskustvo hipnoze, kad bi kroz ta pitanja koje imaju da postave, ne bili došli do odgovora kako da rešete probleme, dolazimo uvek do suštine.
I ja svima kažem i na početku, a na kraju se uvek to potvrdi. Ta suština mora da je jednostavna. To je ono što sam pominjao malo pre. Znači, mora negde da postoji ta jednostavnost do nivoa banalnosti koju smo zanemarivali zato što je banalno, zato što smo mislili da je nevažno. I to je koren svih problema. I to je ono što Dolores kaže u svojim predavanjima, kad počneš da otparaš žemper i kad povučeš konac, on se ceo lepo raspara sam. Znači da se sve lepo posluži u istom trenutku. E sada, iskustva kroz hipnozu su razno razno. Toga ima stvarno mnogo da se priča. Veljko je ostao dužan da priča o tom delu, evo ja bih to sad iskoristio, pošto ljudi... Možda samo još jedno pitanje, nego što krenemo na iskustvu iz hipnoze. Da pojasnimo šta se sada to dešava u svetu, da li imaš možda neku aktualnu informaciju, ali opet ne bismo išli sad u budućnost, da ne pravimo greške, jer da. Utvrdili smo da je budućnost neizvesna, ali šta se sad generalno dešava u svetu? Pa nema tu greške, nema tu greške u smislu, ako razumemo ovo kao objašnjavanje agende. Znači, ako smo pokušali da razumemo kroz linearni tok, napravili smo grešku. A ako pokušamo da razumemo kao sled logičnih jednostavnih koraka koje treba da se desi da bi se napravila neki pomak, odmak ili promjena, onda ćemo to razumeti na jako ispravan način. Negde, ako percepiramo neki cilj do koga bi trebalo da stignemo ili našu želju, onda bi trebalo da usmerimo naš fokus na to. A ta promjena treba da nosi svoj kvalitet sa sobom, odnosno kvalitet promjene. Ne mogu ja da kažem da nešto želim tek tako, na infantilnom nivou, eto tako. Ja treba kao jedno zrelo biće da ponudim sadržaj te moje želje. I samo tako dolazi do promjene. I zakon privlačenja je jako bitan, jedan od 12 zakona univerzuma, mada se on dosta ponaosob tretira i komercijalizuje na taj način, a nemam ništa protiv, pošto pred njega može mnogo stvari da se objasni, ali prosto kažem ovo kao jedno od činjenica. Znači, zakon privlačenja kaže tamo gde ti je usmeren fokus, to se događa. Da li je tvoj fokus pozitivan ili negativan u dualnom svetu, tebi je bitan, ali se dešava u zbiru negativnog i pozitivnog. I recimo, imamo praktičare tog zakona privlačenja koji su recimo mogli da predvide 2-3 godine unapred ko će biti predsednik Amerike. I pogodili su. I onda su lepo na jedan prost način objasnili. Videli smo koliko je ljudi protiv tog Trumpa, videli smo koliko je ljudi za tog Trumpa, sabrali smo i shvatili smo da će da pobedi. Isto se slično događa i kod nas, u našoj zemlji. Znači, previše pažnje dajemo našem vladaru. Tako je, ne možeš biti samo protiv. Moraš ponuditi promjenu koju želiš. U nekoj formi, sadržajnoj formi, slojevitoj formi i ne možeš biti sam, moraš biti sa nekim. I onda da se fokusiramo na to, tako? Tako je. A ne na ovog ovamo. Na fokus, na toj promjeni događa se promjena. I to je i na ličnom planu i na kolektivnom planu isto pravilo. Tako da, ako pričamo nadalje za tvoje pitanje vezano... Šta se to te dešava po svetu? Za to što se dešava u svetu. Evo ovako, naj možda jednostavnije rečeno. Ako je fokus na toj promeni došao iz više individua na ovoj planeti i ako se on događa, da kažemo, istovremeno. Primer toga je, recimo, kolektivna masovna meditacija na planetarnom nivou, sazvana je, recimo, povodom ovog planetarnog virusa. Šta se događa? Znači, fokusom na sve osim na taj virus, ti brišeš sa lica mesta taj virus. I recimo, učestvovao sam u toj meditaciji, imao sam
zabeleženu celu meditaciju kako ona izgledala kroz moje vizije i objavio sam to javno na našoj Facebook stranici Konča. Tu nije bilo pomena o koroni. Ali se desilo da kroz 2-3 dana je zaustavljen virus u Wuhanu odakle je počeo. I u Wuhanu danas nema virus. Znači, mi smo sada započeli na taj način talas deplasiranja te teme. E sad, on se zadržava, ta tema oko virusa se zadržava onoliko vremena koliko ljudi koji su svi ostali ko-kreatori na ovoj planeti drže fokus na tome. Nestaće onog trenutka kada se fokus promeni. Zato su oni rekli u jednom kanalisanju, čini mi se da je to bilo ovo poslednje koje smo radili, da će se desiti 2 ili 3 bitne stvari koje bi trebalo da promene fokus sa virusa. To je opet ta suština o kojoj pričam. E sad vidimo koje su te za nas ovde, na individualnom nivou, na državnom nivou ili na planetarnom nivou. Suština svega toga je da fokus na svetlosni radnici imaju fokus na svetlo, na tu promenu ka petoj dimenziji i tako dalje, oni su kolovođe svega toga, uslovno rečeno. Znači, ako je krenulo ka toj putanji, onda je negde prirodno za očekivati da su oni povukli i onaj mulj od ozdole, da onaj ceo talog svega što se ikada zatrpavalo, da li je to na nivou informacija, da li je to na nivou bilo kom, da to mora da ispliva. To znači da svaki pojedinac na ovoj planeti ima sopstvenu promenu na tom nivou. Čisti se na bilo koji način, čisti svoj život, čisti svoju situaciju, raspetljava svoje probleme. I to je negde neka dominantna energija na planeti. Da li će negde ići sporije ili brže ili na ovaj ili onaj način obraduju nas, recimo, neke pojave, recimo onaj nastup Kennedy-a u Berlinu, to nije bilo zamislivo do pre par meseci, recimo, pa onda nije... David Icke u Londonu, pa ne znam... kakav god da je taj Trump kontroverzna ličnost o kojoj se onira, eto, i to što dobacuješ promjenu u Crnoj Gori. Ali i ta promjena u Crnoj Gori, evo, pričali smo malo pre, nije mogla da se desi, da se nije ponudila neka pametna, sadržajna alternativa. Da je bila čista mržnja, bilo bi kao i prethodnih 30 godina unazad. Mi smo protiv Mila i... Šta se dogodilo? Ništa. On je i dalje bio na vlasti, još je bio čvršće na vlasti. Tako da je jako važno da ljudi razumeju šta je to, s čime oni rukovode. Odnosno, to je ono što smo pričali na početku, alati koji su nam dati, da li su emocije u pitanju, ili je fokus, odnosno usmeravanje energije, pažnje, ili je to bilo na kom nivou dato, da objasni crno i belo, znači upotrebite. Šta znači, evo, pa sad mi svi prolazimo kroz taj iskustvo i kao mala deca smo dobili neke batine. I roditelji su nam lupili neku ćušku. Pa to je negativno, ali tako? To su batine, to boli, to nije dobro. Ali to je u vaspitnoj meri, pa ćemo reći, aha, pa to je okej, pa to smo uradili, eto, on se tako vaspitava i tako dalje. Znači, svi mi koristimo neke svoje mehanizme korišćenja nečeg što ne valja ili nečeg što valja. Ali usmerenje je ono što je bitno u celoj priči. I negde smo se u tome izgubili. Samo treba da se prisetimo ko smo. Hvala ti, Ivane. Hajdemo da pričamo te interesantne teme prošlih života. Donosi nam neke slučajeve, pa ćemo probati da izvučemo neku pouku iz svega toga. Ajde. Evo možeš sam da kreneš, ja sam zapisao neke od značajnijih, ali ti kreni pa ako treba ja ću se nadovezati. Recimo jedno od upečatljivih seansi i hipnoza koje sam imao i koje bi trebalo da se nastavi, zato što je došlo do neke više spoznaje,
je bio jedan zanimljiv prošli život, gde je on bio sin vladara u Egiptu 3600 neke godine pre Hrista, i taj vladar u to vreme do robova je bio surovi vladar, i on se inkarnirao sa svrhom da tu postoji, samo da postoji i da posmatra. Ali je njemu bilo dosadno. On je negde shvatio svoju svrhu i želeo svoj život nekako da posveti na drugi način, i usprotivio se tome. Usprotivio se načinu vladanja njegovog oca, koji je, da kažemo, na vrhuncu ubio njegovu majku zato što je oslobodila neke robove. Onda je on čak i bio silovan od strane svog oca i tako dalje. On je uspeo njega da svrgne sa vlasti. Došao je na isto to mesto, postao je vladar i nije uradio ništa da promeni dalje to. Znači, postao je onaj isti vladar protiv koga se borio. Nije uradio ništa. Što znači, ako iskoračimo iz naše svrhe, ne uradimo ništa. Uradimo pogrešno. I to je sada pitanje za klijenta dalje, ali jedan lep primer kako neke stvari funkcionišu. Izvinite, pitam, da li je tad bila piramida u Egiptu? Da, tad su bile piramide u Egiptu. Znači, da li on može doživo sećanje? Na da, doživio je na sećanje. Zato što zvanična istorija kaže da su sagrađene 2600. godine piramide. Ne, bila je piramida u Egiptu u to vreme, on se vrlo jasno sećao ove piramide u Egiptu. Znao je njihovu svrhu, to je isto bilo pitanje, znao je svrhu piramida koje su bile prenos informacija znanja od bogova. To su sada neke teme u koje ne bi ulazio baš detaljnije, ali je kroz taj život negde rečeno šta je i kako je. Jer sama ta duša je neka ispostava neke više inteligencije koju možemo da nazovemo Bogom. Pa je došla u kontrolu. I to je jedan od kurizeteta te seanse. Ali najveći, da kažemo, kuriozitet je to razumevanje da nam podsvest da primer, odabere takav život koji nam je najviše korisno za ove sada. Prvo, da bude upečatljivo, da nam to ostane mnogo sveže i mnogo dugo u pameti šta smo videli i doživeli, da bi nam bio savršen podsjetnik na to šta treba da menjamo i šta smo uradili pogrešno i šta možemo da ispravimo. Imamo prilike da ispravimo uvek, u svakom trenutku. Kaže, kako se rešava karma? Pa vrlo lako, instant, u istom trenutku. Da li je moguće da se u jednom trenutku reši karma? Da, spoznajem. Bilo je, recimo, slučajeva da su ljudi na umiranju, svojim poslednjim sekundama bivstvovanja u tom životu, samom spoznajom se rešavali karme. Znači, samim uvidom u to šta se dogodilo u tom životu. Šta je bilo pogrešno, šta je bilo ispravno. Znači, bitno je da dok si tu sa svojom svešću, spoznaš čemu se radi. Sad ima primera dalje, ne znam, bile na medicinskom nivou isto interesantan, jako interesantan sa našeg aspekta primer, gde je jedna klijentica došla sa najozbiljnijom dijagnozom HIV-a, i koja je bila instant izlečena u toku same seanse. Zatim, lista tih nekih bolesti... Šta je uzrok toj bolesti? Uzrok bila mržnja prema sami sebi i svoje seksualnosti. Optužba same sebe, bes prema sami sebi u toj seksualnosti. I negde je sputavala sebe na taj način. I to je negde progresivno išlo do jednog trenutka kad je podsvest odlučila da je upozori na takav način. Jer to je negde gradacija. Prvo nam šalje spoljne signale da čitamo.
na materijalnom nivou. Pa nam onda šalje bliže i bliže, pa onda negde osjećajne signale, pa onda imamo bojke koje su počele da nas muče, a onda bojke prerastaju u akutne bolesti, akutne u hronične. I to je ta jedna gradacija ignorancije onoga što je jednostavno i banalno. A obično je to neki moment ili emocije ili neželjenja prihvatanja nečega ili tako dalje, nemogućnosti da se prevaziđe nešto u emotivnom smislu, ili ako je neki karmički izazov koji treba savladati, onda to treba savladati. Zapisao sam iskustvo hipnoze klijenata sa drugih planeta. Realno pričamo o tome, da, to bi moglo biti interesantno. Pa ovako, tu ima izvesnog preplitanja u smislu, nisu to bili klijenti koji su imali samo te neke uvide sa neki drugi planeta, već su to bile miks varijante iskustava reinkarnacije na Zemlji i sa nekih drugih planeta u nekom trenutku. Podsvest može za regresiju da odabere bilo koji trenutak. Znači, to je bilo koji trenutak iz prošlosti, iz naših iskustava, što podrazumeva i nešto što je možda bilo pre same Zemlje. Može odabrati paralelnu realnost kao motiv za prikazivanje i može biti, recimo, stvar iz budućnosti. Pošto je to sa aspekta nemanja vremena, ne postoji vreme, onda je sve sad. Tako da su mi se dešavale te scene u nekim momentima, iako sam bio naučen i pripremljen da može da mi se desi, kad bi se desila ta scena sa klijentom, sam bio onako malo iznenađen i zatečen, ali sam uspeo da se snađem u tim varijantama, jer recimo klijent ti navodi i kaže da je ovo sadašnje vreme, da on zna da je to sada, ali taj grad gde se nalazi je kao grad iz budućnosti, ne izgleda ništa isto, sve drugačije, drugačije su ljudi. Šta opisivalo možem? To je recimo paralelna realnost. Bitno je da nam podsvest uvek pokaže one scene koje su nama bitne za problem u sadašnjem životu. A bilo bi interesantno, kaže vam kako izgleda ta paralelna realnost. I ona iz telepeze, pošto ima uvid u sve, ona izvuče to. E sad, ako nas ubode neki klijent da nas odvede u nešto što je nama interesantno iz tog sveta, odvede nas na drugu planetu, ovo što si me pitao, pa sam imao recimo klijenta koji je imao iskustva na Veneri i na postojanju na tom nivou, to je neko polumaterijalno postojanje koje je opet hibridni način života, oni ga čak i proizvode, to je njihova tehnologija, koja je mešavina mašina i biljaka, recimo prave tu kombinaciju mešavine biljaka i mašina. Da su ta, recimo, civilizacija koja je nastavljena tamo, poreklo duša je iz samog sunca. I da je takvih, po nekim pričama iz te same regresije, ljudi sa takvom inkarniranom dušom na planeti jako malo i da se oni mogu naći u redovima naučnika, istraživača i duhovnih ljudi kod nas. Zatim je bio primer nepoznata planeta iz sazvezđa Plejada, da je jedan od oblika postojanja u fizičkoj formi Plejađana. I sad je opis, ženska energija, žensko je bilo telo, opis je da je jako visoka, oko 4 nešto metra, da ima veliku glavu, da ima krupne oči, da ima 6 prstiju. To je bilo onako iznenađujući moment spoznaje kod samog klijenta, kao 6 prstiju, i neverovatan osjećaj dodira kože. To je bilo nešto što je bilo najinteresantnije u senzaciji kod samog klijenta, koja je izgledala da je gruba, da je reljefna, da je puna pore i tako dalje, ali da je toliko mekana i da je toliko vazdušasta, da ona je prosto ušla u strukturu tog tela na taj način. I bilo je zanimljivo što se ona našla, ona je prepoznala da je to neki naučni centar na toj planeti, gde ona u stvari ne bi trebalo da bude i da nema pristup, ali smo mi nekako uspeli da zamolimo da ona ode, da vidi, da nam opiše šta se tamo događa.
to su bile određene medicinske jedinice gde se putem ultravioletovih zraka u nekim kapsulama lečili ljudi. I da je spoznaje i uvid iz tog života da je u stvari ta tehnologija sa te planete došla, da se raširila po raznoraznim univerzumima. I da je karakteristično što u tom trenutku ona bila zadivljena što je 5-6 raznoraznih vanzemaljskih rasa bilo prisutno tu, pa čak neke koje su njoj i nepoznate. I onda mi je opisivala tela, jedni su bili bez nogu koji su levitirali, imali su obličast oblik tela, čudne neke izrasline na glavi i na rukama, tako pojedinačno za svakoga šta je mogla da vidi u tom trenutku. Znači, opisivala je jedan materijalni svet iz nekih drugih univerzuma, prisutno na jednom mestu, dala je svrhu tog mesta. Logično je da su bili izmešani ako su dolazili zbog tehnologije i potrebe da budu tu, da bi se iscelili, izlečili. I radi se o materijalnom svetu, što je isto jako interesantno. Bilo je primjera dosta vanzemaljskog života na drugim planetama koje je na nekom eteričnom ili energetskom nivou, ali se opisuju svrha i postojanja i kreacija i kokreacija sa drugima i tako dalje. To su uglavnom misije ili spašavanja nekih planeta ili stvaranje novih svetova. Stvaraju planetu, stvaraju svet na njoj. Zanimljiva je bila jedna klijentkinja, dosta mlađa, koja je imala jedno, po meni, jako simptomatično pitanje sa ovog našeg ljudskog aspekta. Pitanje je glasilo da li ja volim ili sažaljevam ljude. I meni to bilo ovako pitanje za psihijatra. Jer negde se očitava neki konflikt u njoj, ali ne znamo koji. Da bi imali jako zanimljivu regresiju, da bi se ispostavilo da je ona jedna od nekih reptilijanskih rasa. Živela na nekoj planeti koja je imala, cela planeta je imala jedan cilj, da proizvodi tehnologiju koja će uništavati druge planete, ne bi li oni iskoristili energiju tih planeta, skladištili je za sopstvene potrebe, jer oni imaju samo taj način izvora energije. Znači, jedna, da kažemo, destruktivna tehnologija koju su imali. Ona je u tom životu spoznala da to nije ispravno i želela da pobegne. I uz sve moguće nedaće i sprečavanja, ona je uspela da pobegne odatle i inkarnirala se u prvi život ovde na zemlji. Jer je znala da će kroz integraciju, kroz srčanu čakru i učenjem o tome šta je ljubav, moći da ode na viši nivo postojanja. Znači, ona je to znala pre nego što je krenula. I došla je na zemlju ciljeno, baš zbog toga, da nauči ljubav. Znači, od ljubavi do sažaljenja je velika razlika. I sad, odgovor koji je dobila, dobila je ovim primerom. Bolji odgovor od toga nije mogla da dobije, a i ja kao hipnoterapeut. Jer shvatiš da nema potrebe za nikakvim osuđivanjem i da je opet stvar o evoluciji te duše i o ekspanziji, širenju onome što smo pričali. Znači, da je i njima data šansa, kakvi god da su, dakle god da su, kakva god da su imali iskustva, ako dožive moment samospoznaje, da idu dalje. To važi za ljude, to važi za bilo koga. To je isto, znači, bila jako bitna i interesantna seansa. Naravno, rešeni svi neki problemi na zemaljskom nivou i tako dalje. Ne znam šta si još... Još slučajeve klijenata koji su posebnuti entitetima, koji nisu vanzemaljski, ali su nešto između toga, ono što mi zovemo demonima. Da, da, da. To su
Ja mislim, duše heroji koji su odabrali možda najteža moguća iskustva koja mogu da se zamisle. Imao sam jednu seansu gde mi se čovjek sa dva zahteva samo javio. Radoznalost, da vidi kako to izgleda. I ako može da se sklone, zato što on osjeća, baš ih osjeća da ih ima i da je blokiran i da želi da se oslobodi od tih entiteta. I napravio jednu listu ozbiljnih pitanja koje su bili vezani i za zdravlje i za porodicu i za sve, ali da kažemo da su to bile manje važne pitanja, ovo mu je bilo najosnovnije. Lako kroz indukciju je ušao u regresiju i prvi život mu je prikazan ovde na zemlji, gde je bio, sad ne znam tačno godinu, 1400 i neka, papa Gregorije, valjda 8. ili 13. ne znam, proverio sam posle te podatke, ispostavilo su da su istorijski tačni, znači prostim onim googlenjem posle sanse, i da je on bio papin egzekutor. I to sa specijalnom... 1580. Da, ne pamtim već, da, evo ti imaš, dao sam ti te podatke, bolje barataš. Nemam ih u glavi, pošto je toliko tih informacija da stvarno i ja ne želim više da ih držim. Ali suštinu papin, znači, bio je papin egzekutor i to od posebnog značaja, jer je znao putem crne magije da eliminiše papine neprijatelje. I bio je na takav način tu u saradnji sa njim, prikazao nam je, proces nam je prikazala nekoliko tih scena, odabire žrtava, ko su bile te žrtve i kako je to sve funkcionisalo. Rituale neke, ili tako bili? Tako je, čak je mogo i putem svoje volje energetski na licu mesta da uradi šta je trebalo da uradi. I, okej. Ja sam mislio, ok, to je to, neće više, ajde, to nešto je dovoljno. Kad ono nije dovoljno. Neće više dubije. Kad nije ono dovoljno za objašnjenje njegovih problema, po koje je došlo da se razreše, i onda nas podsvest prošeta na takozvanu matičnu planetu, koja je prikazana kao sferični unutrašnji atrijumski oblici koji su sa četvrtastim nišama svuda okolo, gde su kao onim spavaonama japanskim, metar sa metar fijokica, ako hoćeš popodnevni odmor, ubaciš se unutra, tu oni žive, ne treba im neka energija, imaju dovoljno energije svoje da žive od te sunčeve energije, i nekom su polu uspavanom stanju ili uspavanom stanju i otprilike bude ih ako treba da idu na neke misije uništavanja nekde po univerzumu. I taj je oblik života nam je dat, koji je vanzemaljski. Isto negativno, znači? Ista je reinkarnacija, isti čovjek, isto sve, samo moj... Izvini, negativan oblik života, znači? Da. I više tih negativnih oblika života je prikazano, znači, kroz raznorazne scene, kroz to. Gde podsvest posle pokazuje i prikazuje da je trag duše, recimo, kroz sva ta iskustva, sa sobom kupio raznorazne te entitete i kačio na sebe. I u jednom momentu se takva duša odlučila da se inkarnira na zemlji. I sva njegova, da kažemo, životna iskustva na zemlji su bila jako teška zbog toga. On je prolazio, da kažemo, na toj skali dualizma prema lošem, jako loše iskustva, gde je bio i plaćeni ubica i ubica i ovo i oni sad, to sve je prošlo i završilo i hajde sad neka druga iskustva, dosta je bilo ovih, hajde to treba da se promeni i sad je ovo jedno čišćenje od svega toga, prepoznavanje svega toga, da bi čovjek prvo za ovog života mogao da živi kako treba, a kasnije da promeni svoju misiju, jer njegova misija je u stvari, u suštini, od kada je on krenuo, a krenuo je od izvora, da podsjeća duše na povratak na izvor. Znači, to je toliko veliki lup napravljen, da nam i kroz tu, da kažemo, ajde,
nesvesnu priču, toliko mnogo objašnjava i potvrđuje ovo što smo pričali na samom početku. Ta duša odabrala taj put negativnih iskustava. Baš da vidi kako to izgleda da prođe taj iskustva. I to je bio jedini razlog. Da li da dodamo, smo ti i ja još, neki je naši gosti, izgleda je bila neka loša ekipa u prošlosti, je li tako? Pa sada, provjerit ćemo, to je na putu provera. Da, pa zašto da ne, i to je lepota. Odružimo se opet. To je lepota cele ove kreacije. Ako smo se sada dogovorili da se nađemo i to potvrdimo i nešto lepo zajednički promenimo, onda je to dobar dogovor. Evo ima priča. Tomas Dolački, možda su ga gledali ljudi, on je egzorcista i radi se sličan i upoznan. On mi je ispričao priču da smo je i on u mnogo života bili, nazovite to, neprijatelji, da smo se više puta ubili. A sad, možemo da reći da smo prijatelji, da smo dosta dobri, ono sad smešano mi skroz. I eto, tako se treba gledati na prošlost i na budućnost. Tako je, tako je. Malo smo se bili, u principu to je bila igra. Svi smo bili sve, svi smo učili iz raznih aspekata uloge. Recimo, uloga učenja, recimo ljubomore. Reši neko od nas da nauči ljubomoru. U jednom životu će imati ulogu aktivne ljubomore, to jest onaj koji je aktivno ljubomoran na nekoga ili na nešto. A u drugom životu će opet glumiti ljubomoru, ali trpeti tuđu ljubomoru da vidi kako izgleda kad je neko drugi ljubomoran bez razloga. I svako, ako je to jedna od emocija, koliko ih ima, je mora da prođe kroz to. Pa onda iskustva drugog reda ili tipa. Biti ubijen, biti ubica. Pa sve smo mi to prošli. Sve smo mi bili i sve smo prošli. Zanimljiva je jedna od prvih života u ljudskom obliku i te duše su mi isto posebno mesto imaju. Imao sam dva klijenta, a jedan je imao problema, to jest oboje su imali negde sličan problem sa digestivnim traktom celog života od rođenja, nešto čudno što nije moglo da im dozvoli da oni prihvate hranu. I bili su naravno izloženi tokom svog života od detinjstva na razno raznim medicinskim ispitivanjima, šta je to u pitanju. Odbojnost prema hrani, od malena, prosto onako. A nisu anoreksični, nemaju problem toga, ipak unesu dovoljnu količinu energije. Ali opet to, negde problem ili sa gutanjem, ili sa varenjem, ili sa nečim, baš koncentrisano odgovor na hranu. I onda se ispostavlja da su u oba slučaje, i muško i žensko, potpuno različiti klijenti i napoznaju se i vremenski razmak između te dve seanse je bio ogroman. Prvi je bio čovekoribni oblik života, znači morska sirena. Ili na planeti Zemlji? Na planeti Zemlji. Kome je ova, ne znam, druga, treća inkarnacija kao čovek i u svakoj inkarnaciji prethodno je imao taj problem, zato što je poneo takozvani, mi to zovemo, sindrom telopamti. Znači, poneo iskustva, načina prisustva u fizičkom nivou kao morska sirena. Način ishrane, način taj digestivni trakt, tu naviku, taj osjećaj je preneo u taj život prvi, drugi, treći kao čovek i tek u ovom životu spoznajom na to da je bio morska sirena, otklanja taj svoj problem na jedan banalan, jednostavan način. I isto mi je interesantna poruka iz jedne hipnoze. U prošlom životu, ove prva inkarnacija kao čovek, ona je bila kokoška. Smešno zvuči i banalno je opet poruka, zato što poruka je nemoj da se ponašaš kao da si kokoška. Sad imaš inteligenciju, sad si čovek, sad si žena, budi dostojna toga. Nemoj biti više kokoška.
i do te banalnosti i lucidnosti idu u svojim objašnjavanjima, jer poznaju našu prirodu odnosa. I isto, rešen problem sa gutanjem, rešen problem sa hranom, rešen problem averzije prema mesu, recimo, ceo život ne zna se objašnjenje zašto ona ne želi da jede meso. I rešen problem naivnosti. Eto. To su... Ja u ovom slučaju, najstarija duša na zemlji koji je jedno i takozvani walk-in. Pa, da, to je ovaj, jako zanimljiva ovaj, seansa, zato što je i lično povezana ovaj, osoba sa mnom i kroz moje neko životno iskustvo i prepoznavanje. I dosta produhovljena i došla je samo po potvrde ili možda neke male dopunske odgovore na seansu, gde su je bile potvrđene neke ono, spoznaje. Ove, to su twin duše. To su duše koje vole da se inkarniraju u muško-ženskoj varijanti, obično su to na različitim krajevima planete, imaju potpuno znači, različita... Znači jedna duša na više mesta... Tako je. Može to biti trenutak razdvajanja, može da se desi u momentu dolaska duše na Zemlju, čak može da se reinkarnira i više puta, 8 puta može da se reinkarnira, u 8 inkarnacija isto vremena i da se ti ljudi nikada međusobno u tom životu. Je li to neki maksimum ili šta? Ne znam da li je to maksimum, stvarno ne mogu da pričam o tome, ne znam, može da mi iznenadi sutra. Znači tamo negde hode još gomila Ivana i Nemanja. Da li, ne znam, ja sam imao jedan period svog detinjstva gde sam zamišljao da imam svog nekog blizanca negde na planeti. Otkud mi to, zašto mi je to, ali sam se toga prisetio kada je došlo do ove teme, da sam ja sam proizveo tu neku maštu. Onako im je ta mašta, nisam to mogao nigde u mom detinjstvu ni da vidim, ni da čujem. Moguće je tako nešto, nemam tu potvrdu za sebe, ali iskustvo ove hipnoze je bilo zanimljivo što je rečeno da su to među prvim dušama koji su se inkarnirale, jako lepi prošli životi su prikazani, idilične, harmonične, napredne civilizacije na jednom skromnom, da kažemo, neprepotentnom nivou. Znači, to je bazično bila jedna priroda, da su to bile jednostavne građevine koje su bile uklopljene u tu prirodu, nije se znalo gde počinje arhitektura, gde završava, gde počinje priroda, gde su svi živjeli jednim mirnim, jednostavnim životom i tako dalje. To je bilo vreme i bez ratova nisu bili ratovi. Imali su neke zaštitne kupole zbog sunca i tako dalje. Znači imali su i neki mikrosvet u tome kako su živjeli. Znači oni su imali tehnologiju, ali nisu previše koristili. Tako je. I ta duša konkretno u tom životu je bila neki, da kažemo, neka vrsta kontrolora, duhovnog vodiča, za te ljude da ne zaborave da su došli iz izvora, da su došli odakle su došli i da bude podsjetnik i on se bavio time. E sad, to je dato ovom klijentu danas da ga podsjeti na to drevno znanje, da ga on ima i da je on povezan sa tim i da mu se objasni da će to biti jedna od duša koja će poslednje završiti inkarnacije na zemlji, znači među poslednjima, jer je to suština njegova, da pomaže na takav način, da bude negde ta kontrola drugih ljudi kroz iskustva, da ih čuva i da ih podsjeća na to što jeste. Otprilike otvorili smo vrata, zatvaramo posljednje vrata i to je to. Jako interesantno pristup i odgovor. Znači, time je dobila, recimo, klijent odgovor da mu ovo nije poslednja inkarnacija, da će ih imati još, dok god taj proces bude trajao. To će mu sigurno značiti kako da se postavi u ovom životu i šta treba da radi. Razrešeni su, naravno, i životni neki problemi tu i odnosa sa ljudima. Tako da mu je data i to još negde vetor u leđa
u odabiru posla kojim radi, dati su mu savjeti kako bolje da ga radi, na što treba da obrati pažnju. Znači u svakom smislu jedan kvalitetniji život. Spomenuo si za tog pacijenta da je jedan od 144.000 nekih posebnih duša koji su došli. Šta je zapravo? Taj broj se svuda spominje? Svuda se negde provlači ta 12 na kvadrat, ta osnova 12 dimenzija pa puta na kvadrat, pa to su neke, da kažemo, i matematičke varijable, ali ne bi ulazio u to, pošto nisam istraživao tu oblast do kraja, ali je zanimljivo da svi ljudi, i kroz klijente, pa i ja sam lično, koji sam prvi put kad sam se sretao sa tim brojem 144 ili 144.000 ili 1.440.000, osjećao sam neku vrstu poštovanja prema toj cifri, da je nešto posebno. Ne znam razlog, ali znam svoje osjećaje. To govorim iz ličnog nekog iskustva. Zbog čega je to važno, ne znam. Da li je to neki taj prelomni trenutak, što sada sve više ljudi pričaju da smo negde prebacili na tu svetlu stranu, da li je to broj duša na planeti koje su se do te mere osvestili da mogu dalje da pokrenu lavinu promene svojim ličnim primjerom i drugim ljudima? Ne znam, verovatno jeste. Znači, meni se dešavalo da ljudi mi kažu ja sam se inicirao ili sam se, ne znam šta, kad sam čuo to je snimak kanalisanja ili meni se potvrdilo to što sam od uvek znao ili nemam pojma, ti si rekao kao, ne znam, neko kanalisanje. Ja masu teh kanalisanja ne znam koje ljudi meni pomenu, pa čak ni literature koju mi pomenu da su čitali, jer ja to nisam imao iskustva da čitam, ni šta piše u tim knjigama, ni tako dalje. Ali sam negde intuitivno znao od uvek da je usmerenje ka tome nečemu. A čemu, evo, svaki dan se negde razbistruje šta je to. Tako da negde ovo zemaljsko iskustvo, neki trud rada, eto, kao kroz arhitekturu, kroz neku muziku, je bila kao neki prošli život. A u stvari negde jako dobra potpora i temelj koja mi je dala neku širinu i tako dalje. Ali mi nije dala odgovore na pitanja. Ja sa tim nisam mogao sebi da dam odgovore ni o društvu, ni o sebi samom, ni o emotivnom stadijumu u kojem se nalazim, ni zašto se dešavaju smrti koje se dešavaju oko mene. Ni sve nisam mogao da spoznam. I tek kad je to krenulo, ta spoznaja, od one čuvene rečenice koje sam negde pomenuo na početku intervjua, i to okretanje ka sebi, onda mi se tek otvorio kosmos. I ja danas, radeći ovaj posao, samo dobijam sve više i više, više i više tih potvrda. Jer prvi i od negde osnovni reakcija ljudi kada prepoznaju tako nešto, kažu, pa ja nisam lud, nisam sam. Ja ovo nisam smeo da kažem nikome, a evo sad vidi, ima još nekoga, mogu da podelim. Imao sam isto iskustvo sa takvom seansom, gde je čovek jako dobar domaćin, gde je predan otac, dobar muž, skladan brak, ima ljubav u tom braku, ali ništa ne ide u životu. Znači, toliko se muče, toliko im je teško i tako dalje. U stvari, njegov pogrešan izbor, odnosno neosvešćivanje čime treba se bavi, odnosno nesigurnost u to da li je to tako. A on treba bude iscelitelj. On ima tu reiki energiju u rukama. A on treba bude iscelitelj na dodir. I sad, to je neko otključavanje prvo putem hipnoze, inicijacije, čuje moje kanalisanje, povezao se negde i on jako je bio, da kažemo, neprijatan u prvom delu, jer je jako želeo da dođe do hipnoze, do te spoznaje. I, recimo, hipnoza mu je rešila dnevni nivo problema. Da nema agresiju, da nema nervozu, da prihvati to kako jeste sada, ali on
zna tačno šta treba dalje da radi i kako to treba da radi. I to je ono najvažnije, on će postepeno, korak po korak, doći do onog nivoa koji je potreban da bi se bavio time. Evo možemo poslednje iskustvo hipnoze, pa da barem sa tim iskustvima završimo za danas, a i polako da privedemo kraju, kako bismo ostavili dobre, više za sledeći put. Dobre. Možda bude previše za naše gledalce. Može, da. Previše toga rečeno. Spomenuo si mi klijentkinju koja je doživjela Isusa Hrista kao njenog ličnog čuvara. Da, da, da. Reci nam nešto o tome, da li Isus sa nama ovde? Da, to sam, ali to je neverovatno kako se pre ili toga, pre ili posle neke seanse tog tipa dobijaju potvrde ili najave da će se nešto dogoditi. Pa sam onda nakon te seanse sa jedno 3-4 mesta dobio informaciju da je na zemlji Isusova energija. Šta to treba da znači? Da ta neka Isusova energija je ta čuvarna energije ljudi na planeti. Mi personifikujemo kao Isus. Ali ona je i iscelijuća, i usmerava nas, i podiže na višu frekvenciju, i šalje nas na nova iskustva gore, i priča o nebu i o Isusu. Znači, shvaćeno na taj način. Sad, klijentkinja je došla sa teškim zdravstvenim problemima, u nemogućnosti da ih do kraja reši na konvencionalni medicinski način. Probala je sve moguće varijante i saznaje i kroz regresiju, koja je cela bila da ona hoda sa Isusom kroz iskustva, da Isus pokazuje iskustva i iskušenja kroz koja bi trebalo da prođe kao da je se lično ne dotiču. I kroz ona najbolja i kroz ona najgore. Da je ona prisutna tu samo da zrači, da usmerava taj tok promjene i događaja. I da isceljuje ljude. A to će naučiti i najbolje ako isceli do kraja samo sebe. I kroz lični primer uspeha će moći iskreno da prenese tu informaciju drugima. Jer ako ne proživiš kroz lično iskustvo, ti si neuverljiv u tome kako prenosiš informacije. Ako ja uzmem knjigu, pročitam knjigu i prepričam ti knjigu, tu knjigu je napisao neko drugi. Ja sam prepričao nečije tuđe iskustvo, ne svoje. I ti ćeš mnogo više verovati nekome, prostom čoveku, koji će ti reći svoju istinu, iskustvo, i osetit ćeš da je to tako, nego prepričavajući tuđe iskustvo. I to danas mnogi radi, zato što je to lakše. Pogotovo oni koji imaju memoriju izraženiju. Evo, taj slučaj ću ja potvrditi, jer se ta devojka prvo javila meni za tvoj kontakt, posle mi je pitao kako je, šta je, jer stvarno mi je rekla svoje probleme koji su bili ogromni. Sve je potvrdila to što si sad ti rekao, tako da evo imamo i moje svedočanstvo da je to tako kao što pričaš, bar u tom slučaju, a i naravno i u drugima. Nećemo naravno nikad otkriti nikakav identitet i to je pravilo broj 1, ali neke, ajde tako ćemo reći, lepe pozitivne promjene oko nas su se dobrim delom desile zbog nje. Evo tako, da završimo. Njenom pozitivnom motivacijom i fokusom na ono promjenu i kvalitet promjene koje smo pričali. Dobro, samo da naglasimo da se pozitivne promjene dešavaju zbog svakog od nas. Tako je. Tako. Pozitivna promjena, evo to bi ja dodao, da u jednom čoveku, recimo, jedan čovek da savlada ogovaranje, na primjer, osjećaj da voli da ogovara, na primjer. Da to na nacionalnom nivou razrešava, recimo, par procenta, na primjer, možda, procenat ogovaranja u srpskom narodu i slično. Tako da ljudi nisu svesni da rešavanjem baš svojih problema rešavamo prvo problem cela naša nacija, tako i sveta. Bitno je, oni u kanalisanjima, pa imam i to može da se vidi kroz hipnoze koje radim, doslednost je jako bitna stvar. Budeš dosledan samom sebi, onome što si ti. To je jako bitno. Za kraj, Ivan, evo zaključak. Šta je hipnoza? Šta ona pruža?
Pa evo sve ovo što smo govorili u ovoj emisiji do sada. Znači, jednu sveobuhvatnu promenu na jedan jako lep način, bez negativnih indikacija, dolazimo do nekih istinskih spoznaja u sebi, koje su osnovni pokretač naše promene i kvaliteta života kojima živimo. To je jako bitno. Ko želi nek potraži Ivana na Konča Facebook stranici. Da, ili na moj mail koji sam rekao u toku emisije. Dobro, Ivane, za kraj, možda će gledati se još to interesovati, kada ćemo nastaviti sesiju sa plejađanima? Ja se nadam u najskorije vreme. Najskorije vreme. Možda u narednih par meseci. Šalim se, malo ćemo požuriti. Dobro. Poštovani gledalci, hvala vam puno na vašoj pažnji. Ostanite sa nama, subscribeujte se, lajkujte kanal i budite u toku sa novim dešavanjima iz sveta nauka i misterije. Ivane, hvala ti još jednom. Molim, hvala tebi. Poštovani gledalci, Bog sa vama, do sledećeg puta.